znate sve šta radi. Preko pola je. Ovo je koji izvodi. Đoniću, ti stani. Dule, ti stani. Ti stani na izvodjača, preuzimi vas dvojica. Branite dole vas dvojica od ozgo. Ti i Đoni od ozgo. Znaš šta priča? Sve što ide u širinu, trčite vas dvojica i Dule. Vas trojica pokrivate spod i vi. Ako je gore, ne braniš nikom u reke. Okej. Ovo je u našem utakmicu 16 razlike, ne možda privedemo kraju. 17 izvišljeno. Treba nam odmah, ljudi, ako primo, ko će ja izvodim?